jedna od najbitnijih utakmica ove sezone. Naporno smo trenirali ove nedelje i nadamo se da ćemo prekinuti ovaj negativni rezultatski niz protiv ekipe Beluka. Treba da se držimo samo dogovor s slačionice da popravimo ove greške koje smo ustanovili, koje su imali prethodnih utakmica, i mislim da možemo da se nadamo pobedi i da krenemo napokon da pobeđujemo. Ništa, pozvao bih publiku da dođe u što većem broju da nas podrži u ovom teškom trenutku i nadamo se pobedi, to je to, hvala. U subotu nam dolazi Beovuk, ekipa koja je pokazala da možda se nosi i sa najboljim timovima ove lige, istovremeno znala je da neočekivano izgubi neke utakmice i s obzirom na to izgleda da malo liče i na nas. Što se nas tiče, ove nedelje smo jako trenirali, pojačani smo i to je onako nešto što možda nas dosta ohrabri. Tanaskovićem koji se vratio iz Partizana i do kraja sezone će odigrati za nas. Samo njegovo prisustvo već na treninzima daje jednu, čini mi se, dozu samopouzdanja, a o kvalitetu ne treba ni govoriti. Tako da mislim da imamo razloga da verujemo da možemo da odigramo dobro i da to može bude dovoljno da savladamo Beovuk u subotu. O njihovim nekim kvalitetima i ono što će biti problem za nas, to je jedan brz način igre koji imaju, onako mladalački, pošto im ekipu uglavnom čine mladi igrači, i na to treba da odgovorimo pre svega energijom i maksimalnom koncentracijom, i tada ćemo sigurno biti u prilici da uradimo nešto više.